I mogu samo da kažem i sledeće. Znate, oni koji investiraju u čoveka prošlosti, to je loša investicija. Zašto je loša investicija? Ne daje rezultate. Unajme vas da nešto uradite, vi ne uradite, loša ste investicija. A znate zašto? Pa vaše vreme je isteklo. Srbija je drugačija, vi se niste promenili. Srbija je, ide napred, ide u Evropu, a vi stalno govorite jednoj politici, o nečemu što je već za Srbiju prevaziđeno. Nadam se da ćete nekad doći do nekog stava koji će biti sasvim drugačiji, a inače ja vas više ne očekujem u parlamentu i ovo su vaši poslednji trzaji i budite uvereni da ste Srbiji naneli svojom politikom mnogo štete i nadam se da više nećete sedeti u ovom parlamentu. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Aleksandar Šešelj, izvolite. Gospodine Arsiću, povređen je član 107. Narušeno je grubo dostojanstvo Narodne skupštine. Jedan od pređašnjih govornika je Srpsku radikalnu stranku nazvao najamničkom strankom. Znate, kada se neko bavi politikom iz interesa, kada samo na umu ima koristoljublje, njemu je to onda u svesti tako da se onda svi bave politikom iz tih razloga. I kada je neko na vlasti 18 godina, u svim mogućim garniturama, od 5. oktobra do dan danas, i nije mu teško ni da kritikuje istu tu vladu 5. oktobra u kojoj su sedeli. Dakle, znamo o čemu se radi, o kakvim ljudima. Znate, ako neko može da bude izabran na jednoj izbornoj listi, Demokratske stranke konkretno, a posle toga napravi vladu sa strankama koji su bili na potpuno suprotnoj izbornoj listi, vi znate da tu nikakve politike, nikakvog morala, nikakve časti nema, da je u pitanju samo interes. I komentarišu ostali poslanici izborne rezultate i predviđaju izborne rezultate Srpske radikalne stranke. Znate, Srpska radikalna stranka je ponosna što je uvek na republičke izbore izlazila samostalno. A neke stranke nikada nisu učestvovale samostalno. Zato što one ne postoje. One su sateliti. Oni samo popunjavaju mesta upravnim i nadzornim odborima u ministarstvima zbog svojih ličnih interesa i tako već 18 godina i nije im važno sa kim su u vlasti. Takva je stranka Rasima Ljajića i takva je bila u poslednjih 18 godina. Kolega Šešelj, smatram da nisam prekršio poslovnik i naveden odredbu člana 107. Častili ste vi jedni druge dovoljno, tako da i kolega Mijatović ima ista prava kao i. Da li želite se Skupština u danu? Ne, zahvaljujem. Kolega Branimir Jovanović po poslovniku, izvolite. Hvala, predsedavajući. Povređen je član 108 poslovnika, stav 1 u redu na sednici Narodne skupštine, stara se predsednik Narodne skupštine. Vi ste u prethodnom slučaju morali da prekinete prethodnog govornika, zato što je reklamirao povredu poslovnika. Znamo da se povreda poslovnika reklamira odmah, odnosno neposredno onako što je učinjena. Prethodna govornica niti je spomenula Socijaldemokratsku partiju Srbije, niti je spomenula Srpsku radikalnu stranku, niti problem što niko neće u koaliciju nikada sa Srpskom radikalnom strankom, pa su zato prinuđeni da uvek sami izlaze na izbore. Tako da vas molim da se u buduće pridržavamo poslovnika, da budemo dosledni u tome da bismo mogli da nastavimo nesmetano rad Skupštine. Otprilike isti odgovor imam i za vas kao i za gospodina Šešelja. Da li želite su danas za glasanje? Ne, hvala. Po poslovniku narodni poslanik Vjerica Radeta. Ja se javljam na osnovu člana 32. Narodna skupština bi trebalo, koliko god mi srpski radikali se zalažemo za maksimalnu slobodu govora u Narodnoj skupštini, koliko god se protivimo bilo kakvom ograničenju, i to znate da je naš stav decenijama, mi smo protiv toga da se narodni poslanik ograničava i vremenom i temom, jednostavno ovo je mesto gde narodni poslanici mogu otvoreno da govore. Ali iz Narodne skupštine pozivati na ubistvo kolege narodnog poslanika je apsolutno nedopustivo. Nemojte da se vrštite, Arsiću. Desilo se to u toku postavljanja poslaničkih pitanja.
ovaj Mijatović, ili se tako zove kolega, je rekao da je Vojislav Šešelj izneo podatak da je Rasim Ljajić dogovarao u američkoj ambasadi njegovu likvidaciju. I ne kaže Mijatović da to nije tačno, već kaže Vojislav Šešelj koji je politička prošlost. Znači, politička je prošlost po proceni Mijatovića i Ljajića i može biti likvidiran. Dakle, mora se paziti šta se govori, ukoliko on, naravno, ne deli mišljenje Rasima Ljajića, mada sve više se migolji, pošto mu je jasno da Ljajić više neće biti na listi Aleksandra Vučića, neće ni na listi ovih ovamo iz Saveza, verovatno neće Čedo ni Kotebe, tako da on pokušava polako da se izmigolji odatle, pa dobijamo korisne informacije i od njega što se tiče svega ovoga što pričamo o Rasimu Ljajiću, onda pokušava ovde da se predstavi nekako drugačije. Dakle, sve može da kaže i da smo prošlost, i da smo ovakvi, i da smo onakvi, ali ne sme i ne može da se dozvoli da on ovde sa ovog mesta potvrđuje da Ljajić ugovara ubistvo Vojislava Šešelja i da je po njegovom mišljenju to sasvim u redu, jer je Šešelj politička prošlost. Koleginice Radeta, ja to nisam tako doživeo, a iako se govori o nekoj političkoj prošlosti, to je u političkom, a ne fizičkom smislu. Evo, proverit ću stenogram, ali toga zaista nije bilo. Povreda poslovnika, narodni poslovnik Milorad Mijatović iz... Replika. Nemate pravo na repliku, kolega. Onda, poslovnik, član 27. Molim vas, znate, potpuno je bespredmetno da odgovaram na iznesene neistine, podmetanja i laži. I ja govorim samo istinu i istinu ću govoriti. Ja ne želim više i neću dalje odgovarati na ovakve podmetnute stvari iz prostog razloga istina uvek pobeđuje. 100 puta izrečena laž je samo laž. Isto tako kao partija ne želimo da dižemo rejting nekoj partiji. Nećemo baš na svaku stvar odgovarati, ali ćemo uvek odgovarati. Želim da se nastavi rasprava o budžetu i da ova skupština radi posao zbog kojeg postoji, a ne da se stalno vraćamo unazad. Završavam. Hvala.